Pozdrav ljudi! Dobrodošli! U ovom videoklipu ćemo otvarati Kevena Prison pod serveru koji snima videoklip i moj drug Gergi, to jest Valix, na svom kanalu. Link od kanala će biti dole u deskripciji, a također imate iz mojeg perspektiva na mom kanalu. Gergi, pričaj, slobodno. Tako je! U mom videu će biti link od njegovog kanala, obavezno ga posjetite i subujte se. Jeste, tako ljudi. Ajmo ljudi da otvaramo create-ove. Ajmo ljudi, come on, Step, come on, Georgie. Danas ćemo da otvaramo 2 epic i 2 legendarna. Dobro, i on će, i Supreme će onda otvara. Da, Gergi neće Supreme zbog toga što on odustao od ovog, kako se zove, Prisona. Ja idem prvo da otvorim ove glave. Gdje se ovo otvaraju? Na tamo. Slobodno ti otvori epic. U stvari ne, sačekaj mene. Da vidimo koja nas sreća danas prati. Evo, ja dok Gadi kroz ovo radi, ja ću jedan legendaran. Piši ovo, kako se zove, posveti je t. Da, znam. Specijalno pozdrav za Sombo Brejaka. I za Mine Toza. Pozdravite ih. Ček, da ga ja pišem. Specijalan pozdrav za sve ove igrače koji igraju Prison danas. Jeste, tako. Specijalan pozdrav za Danda. Ajmo ljudi, idemo na Epic K. Come on, brate. Ja idem prvi što imam manje. Ajde, da vidimo koja te sreća služi. Biće bow. Ako ne znate kako se igra Prison, imate jedan klip na mom kanalu gdje sve objašnjava kako se igra Prison. Posjetite ga ako ste početnik. Jeste, ajde sad ti. Da vidimo koja mene sreća služi. Dobio meso. O, vate. Ajmo ljudi, idemo sa... Ček, ti imaš još jedan, otvori ga. Da, idemo ovo. Šta ćemo sad dobiti? Pripazi legendarne za kraj, zbog toga što imaš... Dobio sam bow. I ja isto, brate, i možemo da se bovamo u ovoj areni. Power 4. Ajmo, jedan prvi legendarni, važi? Ajde. Ma neki osjećaj da će biti dobro ovo. Nije, samo ne meso prokleto. Ej, bit će Gapple. Da, bacimo ovo tamo, nije potrebno da bači, piču, materi. Ajde sad ti. Ajde, idemo koja mene sreća služi na ovom čestu. I? Dobio 10 Gapple-a. Bože. Žao mi ljudi, ali moram da stavim message unignore. Ja sam već stavio ljudi. Pa ti imaš mod, ti imaš ovaj rank, ja nemam rank. Ček, ja idem sad otvorit, važi, ajde. Dobio sam legendary bow, ljudi, legendary bow. Mamu. Sad idem ja, važi. Pa onda ti. 3, 4, sad. Opet legendary bow, koje je ovo bre, stvarno prokletstvo. Evo da vidim šta ću ja dobiti. U jednom, aj ti se otvorio? Sad otvaram. Dobio opet gaple. Ja 2 puta dobio gaple. Ja dobio 5k. 5k ljudi dobio. I kao poseban specijal u ovom klipu delit ću endske. I gaple. Sad imamo Supreme ljudi. Supreme, zadnji KAVE. Come on, Georgie. Idemo, 3, možem? Otvari, ja ću da delim gaple što sam dobio i endske. To će biti specijal za ovaj klip. 20 gapla sam dobio. Sranje malo, ali vajda dalje. Šta je ovo uncharted gaplo, šta je ovo, kako je ovo?
Kako ovo sranje? A zašto samo gameplay, ljudi, kako ovo bre, prokletstvo? Čujete vi ljudi? Ja dobijem samo gameplay. Delimite me, tako da ja više ovaj server neću igrati, tako da meni ovo nije potrebno. Ko hoće nek uzme. Ti gameplay ste lupno. Ja imam samo još jednu, daj Bož nešto dobro. 3, 4, sad. Samo uzimajte koliko hoćete. Ne, brsta ovo, ljudi, kako ovo prokletstvo. Samo hranu dobio. Toliko mnogo vremena i samo ovu glupost dobijem. Nevjerovatno. Eto, nema više. Evo i specijalan... Specijalan, ko se prvi javi u komentare dobija ovaj specijalan bowl koji ima 7 napad. 7? Da, atak 7 ima. Eto 7. Piši čo, piši. Slobodno piši, Đorđi. Ljudi, to je to ljudi, moje, kako da kažem, moja ocena za ovaj... Ajde, nek bude Minitos, častit ću ga malo. Slaba trojka. Zašto? Nisam dobio ono što sam očekivao. Očekivao sam i neki Epic, F6 ili par. Risk 3 je pobedio. Ko je? Risk 3 je pobedio, nek se javi. Risk 3. Radim šta bi ja mogu da dam. Možda ću ja nešto moći da izvadim iz ovog. Ljudi moji. Šta bi ja mogu da dam? Imam pojma. Da vidim, imam ovo isto. Ček, sad ću ja da pišem šta imam. Sad vidim. Sad ću ja da dam Jandu ovaj Legendary Bow. Srce Pro je pobedio. A Enčka će mu biti gratis. Evo, Gac. Šta ovo? Ko još raduje? Ko se prvi javi dobija jedan stek Gepla. O bože, svi bi htjeli Gergiju. Mog druga nagrade. Tako pa, druže, i daješ ko na vašem? Ha da, ja više ovaj neću da igram, tako da nek oni dobiju. A pare, koliko imaš pare? To imam malo. Čekaj, sad ću ja sad da dam. Šta je još tako vredno? Čekaj da vidim. Tako da ljudi, to bi bilo to od ovog klipa. Častimo sam vas malo, dobili ste stvari. Da, tako ljudi, ja sam dobio ono što nisam hteo, jebi ga ljudi. Biće sreće drugi put, nadam se. I to je bilo pozdrav za Serbovce.